Maskirani napadači otvorili su vatru u oči koncerta u dvorani Krokus City na severozapadu Moskve. Najmanje 40 ljudi je ubijeno, a više od 100 ranjeno, saopštio je FSB. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sazvao je za sutra sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost posle terorističkog napada u Moskvi. Predsednik Srbije večeras je naš gost. Predsedniče, dobroveče, hvala vam mnogo što govorite za naš program. Dobroveče vama i svim vašim gledalcima. Evo, dakle, odmah ste, nakon što ste videli što se desilo u Moskvi, sazvali sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost. Imamo mi više razloga. Ovo je neposredni povod. Pre svega želim da izrazim građanima Ruske federacije, rukovodstvu Rusije, najiskrenije saučešće u nadi da će teroristi koji su ovako strašno zlodelo počiniti privesti ih poznaniju prava, dakle, ili uhapsiti ili likvidirati. I nadam se da se ovo nešto što po slikama koje smo videli zaista stravično izgleda nikada više neće ponoviti. Da, oglasio se Dmitri Medvedev, on kaže ovako, ako se utvrdi da se radi o teroristima kijevskog režima, drugačije ćemo se nositi sa njima i njihovim ideološkim inspiratorima. Smrt za smrt, kaže Medvedev. Ja mislim da je nešto što smo govorili mnogo puta, a malo ko je želeo da čuje, malo ko je želeo i da veruje, malo kome je padalo na pamet da sagleda činjenice. 7. marta je američka ambasada pozvala svoje građane da ne idu u shopping molove. To su uradili zatim i Britanci i još neko. Mislim, su baš pomenuli koncertne dvorane. Shopping molove i koncertne dvorane. Čini mi se da je tako bilo. Nije šija nego vrat. I jedno i drugo, da. Dakle, što znači da su njihove specijalne službe presrele određene razgovore, došle do informacija i znali su da će to da se dogodi. U svakom slučaju, tragični događaj koji ima svoje nesagledive posledice. Dakle, neko će reći da su radikalni islamisti, neko će reći Kijev, Kijev će reći da je to Moskva uradila, da bi mogla da preokrene to u medijskom smislu, ali ono što su realne posledice, nema nikakve sumnje da će biti dalje eskalacija sukoba u Ukrajini, dalje približavanje svetskom sukobu o kojem smo govorili prošli put, pa ste, ne mogu da kažem da ste se pomalo podsmehivali onome što sam govorio, ali svakako uz nevericu osmehivali. A na moju žalost i na žalost svih nas bio sam u pravu. Ja sagledavam rukovodeći se logikom gvozdenih determinizama. Smatram da smo svakoga dana sve bliže velikom svetskom sukobu, najvećem u istoriji, koji će odneti, koji može, i plašim se da će to da se dogodi, da odnese i više života nego čak drugi svetski rat. Ako izračunate stvarne brojeve, ovo je samo jedan... Ovo je samo jedan beo... Da, ne, ovo je samo jedan beočug u lancu. Jer i noćas je bilo vrlo teško u Ukrajini i pre toga je bilo, i večeras je krenuo najžešći artiljerijski napad na Belgorod, na rusku teritoriju, tako da želim samo da kažem da to ide u sve lošijem smeru, jer ne zaboravite kada krenu napadi na Kursku i Belgorodsku oblast, da je to da bi se olakšalo trupama u Ukrajini koje brane Kupjansk, koje brane Krasni Liman, koje brane Časovjar i neke druge pozicije, dakle, a ne zato što stvarno veruju da mogu da postignu dubinski uspeh na ruskoj teritoriji. Jer Rusi onda moraju da povlače deo snaga, moraju da ih angažuju, a i dodatno unose strah i panik u rusko stanovništvo. Postoji jedna velesila koja nije Amerika, čiji je to način delovanja. A ovo oko terorističkih akata biće vrlo interesantno da vidimo šta će saopštiti pre svega Bortnikov i da sačekamo. Da sačekamo. Biće veoma važni rezultati te istrage, jer to ne znači ništa ako su
teroristi iz Ingušetije ili Dagestana ili bilo kojeg drugog dela ili iz Ukrajine, važno je ko je organizator. Ono što je interesantno, Bela kuća tvrdi da nije znala da se priprema teroristički napad u Moskvi. Kako su saopštili, ne vide naznake da su Ukrajinci umešani u napad, prate situaciju i smatraju da su prizori stravični. Nemačko ministarstvo spoljnih poslova izrazilo je saučešće. Kako? Jeste videli slike? Stravično izgleda to, da. Mislim da smo i pustili slike su stvarno neki od tih snimaka. Slike su stvarno jezive i ne znam. U svakom slučaju za nas je važno, dakle, da sad ne glumim, da ne glumim ovde analitičara, za nas je važno, mi jesmo jedna od najbezbednijih zemalja na svetu. Ljudi obično, ako možete nam pokažete da vidimo i ovde, da ne moram da se okrećem celim telom, prosto, ali ono što je važno, to je da mi preduzmemo sve neophodne mere. I mi ćemo, nikada ne možete u potpunosti da budete sigurni šta će negde da se dogodi i kako će negde da se dogodi. Ali za mene je važno da sutra kažemo i našoj policiji i Bezbednostnoj informativnoj agenciji i svima ostalima da u većem broju zaposednu naše shopping molove, stadione i da shopping molove, stadione, sva druga mesta na kojima imamo veći broj ljudi. Ja sad pokazujem, izvinite, molim vas, samo da i ovaj monitor podese kako treba, ne znam zašto to nije uređeno, već da i ovaj monitor, da možemo da vidimo dakle slike koje gledamo. Hvala, kolege. Da mi uradimo sve što je moguće, dakle da mi sačuvamo naše stanovništvo, da se pripremimo za to. Juče sam video greške prilikom utakmice, ne sme da vam se dogodi da na takvoj utakmici vam neko ulazi u teren, to može ovde da se desi. Ali nismo mi u ratu. Ne smete to da pustite da se dogodi zemlji koja je u ratnom sukobu. I to je, juče sam već video određene propuste i siguran sam da će predsednik Putin i rusko rukovodstvo pronaći, rekao bih, i krivce, one koji su to počinili, ali i dodatno poboljšati rad svojih bezbednostnih službi. Mi to moramo da pokušamo da uradimo i ja želim da kažem, ja sam doneo ovde podatke večeras da govorim, jer postoji jedna kampanja u Beogradu i Srbiji o tome, koja govori o tome koliko je tobož Beograd nebezbedan, u stvari Beograd je jedan od najbezbednijih gradova na celom svetu. Ali mi svejedno ne smemo time da budemo zadovoljni. Mi moramo da dodatne mere preduzimo. Mi moramo, zato ću sami dozvoliti nešto što je važno za građane, osim ovih mera, promptnih mera, na apsolutnoj obaveštajnoj zaštiti Republike Srbije u kojima moraju da sarađuju i Bezbednostno informativne agencije, naravno, i Vojna obaveštajna agencija sa podacima iz inostranstva i Vojno-bezbednostna agencija, dakle sve naše agencije moraju da budu umrežene i Ministarstvo unutrašnjih poslova, dakle sve njegove organizacione jedinice. Dakle, predlagaću mi neke nove zakone, pošto je sad postalo moderno, očigledno, i zbog besmisleno je da krivite medije, jer oni se bore za klikove, oni se bore za pažnju i tako dalje, ali vidite da postoji neki trend, jer znaju da s lakoćom otkrivamo one koji nose vatreno oružje, ali postoji sve veći broj napada nožem, posebno između onih koji su korisnici narkotika, i sada ćemo značajno pojačati i povećati krivične kazne, dakle kazne za one koje uhvatimo sa hladnim oružjem na bilo kojem mestu, i uskoro idemo u Narodnu skupštinu sa takvim predlozima, jer želimo da obezbedimo da se naši ljudi osjećaju, da pokušamo da napravimo od Beograda apsolutno jedan od tri najsigurnija grada u celom svetu. Mi smo danas u prvih 10% najsigurnijih gradova u svetu. Govorim o Beogradu zato što je tu stopa kriminala veća nego što je u drugim gradovima. Samo zato sam govorio o Beogradu, mislim i na svaki drugi grad u Srbiji, dakle i na Novi Sad, i na Niš, i na Kragujevac. Ali moram da vas vratim na ovo što se desilo u Moskvi. Juče se igrala, kao što ste i sami pomenuli, ta prijateljska utakmica između Rusije i Srbije. Mnogi naši građani su krenuli tamo. Mi sutra... Jesu li oni bezbedni? To je pitanje. I moj stariji sin je u Moskvi. Pa čuo sam se neposredno sa njim, on je išao na utakmicu. Da, išao da navija za Srbiju i strašno se iznervirao zbog loše igre naših fudbalera. Užasne igre. Je li sad na bezbednom? Pa otkud ja sad znam? Javio mi se. Ja sam bio, prvo mi se ne javlja, sat vremena. Šta ćete?
da. Ja sam se takođe kontaktirala sa nekim ljudima koji su trenutno u Moskvi. Oni kažu da su im rekli da uđu u hotele, da ne izlaze iz hotela i slično. Da, Rosgvardija je izašla... Vrlo je ozbiljna napeta situacija. Da, Rosgvardija je izašla svuda, zaposlala sve tačke. Zaposlali su Vnukovo, Domodedovo, Šeremecijevo 1, Šeremecijevo 2. Zaposlali su sve gradske glavne trgove. Sve je Rosgvardija preuzela. To je Rosgvardija je uz FSB, one koji su bili odani Putinu i u onom trenutku kada je Prigožin krenuo na Moskvu. Dakle, sve je Rosgvardija zauzela u ovom trenutku i pod punom je kontrolom ruskih specijalnih snaga Moskva, ali situacija naravno nije prijatna. Mi sutra imamo Zvezda Zenit i vi znate, videli ste i to je utakmica za nas visokog rizika. Visokog rizika zbog mnogo stvari i zbog mnogo faktora o kojima ne bih u ovom trenutku da govorim, ali ja želim da kažem da ćemo mi ne dati sve od sebe. Ptica neće moći da proleti, da ugrozi bilo goste naše, bilo domaćine, bilo koga. Dakle, ptica da proleti. A to neka sad razmišljaju oni koji su mislili da bilo šta urade. I bit ćemo nemilosrdni prema svakome ko pokuša da ugrozi bezbednost bilo koje građanina Republike Srbije. Sica mnogih kojima smo pružili gostoprimstvo, a koji misle da su mnogo pametni pa da treba da ugrožavaju bezbednost ove zemlje. Tako da i o tome ćemo u narednom periodu da govorimo. O kome sada govorite? O raznima koji su, bežavši od rata, došli ovde da nam sole pamet kako treba da izgleda bezbednostna i sigurnosna situacija u Srbiji. Nisam nešto dovoljno precizno rekao. Pa jedino ako hoćete da imenujete. Neću da imenujem nikoga. Zašto bih imenovao? Zašto bih imenovao? Mi radimo svoj posao i građani Srbije treba da budu... Građani Srbije treba da budu mirni. Ja znam da postoje u našoj zemlji mnogi ljudi koji su skeptični različitih političkih viđenja i sve je to u redu. Ali kada dođe do toga, do bilo kakvog ozbiljnog problema od korone, migrantske krize, poplava, svega. Voleli, ne voleli, oni znaju u tom trenutku da mogu da se oslone na svoje rukovodstvo. Znaju da smo veoma ozbiljni, znaju da smo posvećeni, znaju da smo odgovorni, znaju da nam je država iznad svega. I znaju da su nam životi građana iznad svega. I znaju da ćemo ih zaštititi i sačuvati na najbolji mogući način. Pre nego što se večeras desilo ovo u Moskvi, ja sam gledala danas tokom dana i ruske i nemačke medije i glavna spoljnopolitička vest bila je Srbija, odnosno pominje se mogućnost rata na Kosovu i Metohiji. Albin Kurti je juče objavio snimak na osnovu kog tvrdi da su na samo nekoliko metara... Bio sam više na ruskim i nemačkim televizijama danas nego ovde u Srbiji. A ja imam uključene sve te televizije. Jeste, da, da. Bili ste sve vreme, da. 10 ekrana. I prenosi se i ova, da tako kažem, upozorenje Albina Kurtija. On je juče objavio snimak na osnovu kog tvrdi da su na samo nekoliko metara od, kako kaže, granice sa Kosovom primećene jedinice Vojske Srbije. Mislim da ćemo vidjeti i taj snimak. Pripremili smo ga. Da li se Beograd sprema za rat na Kosovu i Metohiji? Vi mene pitate da li se mi spremamo za rat? Da. Baš vam hvala na pitanju. Vidite, u Prištini to nikada ne bi pitali Albina Kurtija, ali okej. Ne, ne spremamo se. Prvo, mi ne vidim, tu ne prepoznajem nikakvu granicu. Vidim administrativnu liniju. A taj snimak koji je pokazao, on je iz kopnene zone bezbednosti koju mi i po vojno-tehničkom sporazumu i po rezoluciji 1244 imamo pravo da čuvamo, štitimo. I tu prisustvuje, odnosno tu boravi značajno manji broj vojnika nego što je to bio slučaj ranije, ali tu borave vrlo dobro obučeni vojnici Vojske Srbije koji rade svoj posao u skladu sa interesima ove zemlje i oni vrlo dobro sarađuju sa pripadnicima KFOR-a i nismo videli nikakve probleme. Naravno, Albin Kurti to radi i svi oni to rade zato što im se čini veoma nervozan i to ste danas mogli da vidite i po pojedinim analitičarima sa Zapada. Kurti je nervozan zato što nije siguran kako će da se završi sve u Ukrajini, a sa druge strane nije siguran kako će se završi američki izbori. I u skladu sa tim bi on želeo što pre da se nešto dogodi, ne bi li NATO mogao da interveniše protiv Srbije, gde bi on mogao da dobio real i nekakvog ratnog pobednika ili ne znam ni ja šta sve. Dobro. Na to mi reagujemo mirno. Na to mi reagujemo strpljivo, nama nije potreban rat. Nama je potreban mir,
nama je potrebno pametno ponašanje. Ali on je u ovoj rečenici vašoj video tu pretnju. Kaže ovako, Kurti, pre nekoliko dana predsednik Srbije javno je zapretio Kosovu, rekavši da će Srbija čekati najbolji mogući trenutak i iskoristiti svoju priliku. To je video kao pretnju. To je video kao pretnju? Da. Da ponovim tu rečenicu. Srbija neće da srlja u ratne sukobe u koje bi neki da je uvedu. Srbija neće da radi ono što neki očekuju. Srbija menja svoj pristup i čekaće povoljan trenutak za svoju političku akciju. Hoćete da ponovim još jedan put za ceo svet? Gde to piše da smo pozvali bilo koga u rat? Oglasio se pomoćnik američkog državnog sekretara James O'Brien. On kaže, Vučić zna da Vašington smatra neprihvatljivim korišćenje sile protiv Kosova. Apsolutno nam je to poznato. Kao što i James O'Brien zna koliko je neprihvatljivo bilo sve to što su koristili silu protiv Srbije i suprotno normama međunarodnog javnog prava. On danas kaže da je to bilo neophodno. Pa ga baš brigate, tvrdi suprotno. Šta ćete? Znam ja, one su jaki i veliki, mi smo mali. Zato sam ja i rekao, mi ćemo biti dovoljno strpljivi, dovoljno pametni, dovoljno mudri i čekati drugačiju političku priliku. Samo ću još kratko da se zadržim kod Aljbina Kurtija, budući da je rekao za britanski telegraf... Samo što znate, njih nikada niko oprati neće za ono što su uradili 99. Mogu to da pravdaju čime god hoće, kako god hoće. I bolje je da ćute nego ovo što govore. Mnogo je bolje da ćute nego sve ovo što pričaju prethodnih dana. Ali dobro, nemam nikakav problem sa tim, pošto će oni da nastave to da pravdaju, jer kako da ne pravdaju? Moraju nekako da probaju sve da završe. Na kraju znaju da će im Putin ispostaviti račun oko Kosova i reći će im, vi imate jedno Kosovo, ja ću da imam četiri Kosova. Ili pet. Bude li produžavao, bude li prelazio reku Dnjepar nedaleko od Hersona, onda će im reći, nemam jedno, nego pet. Pa da produži preko Nikolajeva i dalje. Da obrnem pitanje. Da li je Beograd spreman da brani Srbe na Kosovo i Metohiji? Beograd brani Srbe. Beograd brani Srbe svim političkim sredstvima, svim dozvoljenim sredstvima. Mi znamo da je NATO KFOR oružana sila. Nažalost, Rusi su napustili Kosovo. Iz meni i dalje nedovoljno jasnog razloga i nikad ga neću do kraja razumeti. Da budem sasvim iskren, niti ga vi razumete, niti ga iko do kraja razume. Ne razumem čak ni kad slušam Šešelja kada o tome priča, ne razumem ništa. Kao bili su izdajnici na vlasti pa su zato otišli. Kako god, NATO je na Kosovu, mi znamo da su oni dominantna snaga, dominantna sila. Sila Boga ne moli, Bog silu ne voli, vidjet ćemo. Ali nije Aljbin Kurti jedini. Nedavno je u Jutarnjem listu bio ovakav naslov. Vučić, Dodik i Porfiri objavili, mislim da imamo i to, Vučić, Dodik i Porfiri objavili srpski osvajački program. Krećemo točno 5. i 6. svibnja. Ajde stanemo na tom svibanju, valjda dođe maj. Dakle, ajde stanemo, da prekinemo svojim lupetanjima. Ne vašim, oprostite, već lupetanjima raznih ludaka u regionu i njihovih medijskih satrapa. Baš me briga šta će da kaže Aljbin Kurti. Baš me briga šta će da kažu ovi ili oni i kad nemaju šta da mi kažu. Kad niko ne pominje nikakve invazije i nikakve ratove, oni vide u svemu nekakav poziv na rat. Kada oni direktno pozivaju na rat svakog bogovetnog dana, u tome ne vide ništa loše. Kada svakoga dana vide pozive na stvaranje Velike Albanije, nemaju nikakav problem. Kada vide samo albanske zastave, ne samo na zapadu Makedonije, već u Skoplju, nikakav problem sa tim nemaju. Kada ih vide u centralnoj Srbiji, nikakav problem sa tim nemaju. Kada nigde na Kosovu ne vide ni kosovsku takozvanu zastavu, već vide samo albanske zastave, ne vide ni jedan problem. Gde god vide jednu trobojku, crveno-plavo-belu, makar je videli u 33% srpskih kuća u Crnoj Gori ili u 30% srpskih kuća u Bosni i Hercegovini, bilo gde, to je najveći problem na kugli zemaljskoj, eto im odmah tobožnjog rata i ne znam ni ja čega. Čujem da dvojica novinara idu po Atini i pričaju svuda kako je sledeći rat na Kosovu i tako dalje. Ja to slušam već 2 godine. 2 godine moram da trpim njihova lupetanja svakodnevna i tobož odgovore na nešto što sam im namerno izgovorio u magli. Što bih ja njima govorio šta ćemo da radimo? Samo sam im jednu stvar precizno rekao šta ćemo da radimo. Jednu preciznu stvar.
da nas naterate da prihvatimo najgore moguće stvari za našu zemlju, nikada više nećete moći ni za što. Jer vam više ne verujemo ništa. Sve ste nas lagali. Pričali ste o Banjskoj, pa nije Banjska došla iz nebuha. Pa Banjska je došla zato što ste progonili ljude, zato što ste ih slagali. Zato što ste mene obmanuli i ja obmanuo te ljude zato što ste mene lagali. Lagali celu Srbiju da ti ljudi neće da budu gonjeni. Pa se ti ljudi pobunili i zbog svoje slobode i zbog slobode svih drugih ljudi na severu Kosova i Metohije. I nijednog od tih ljudi nije bilo iz centralne Srbije. Ne, nego ćemo da navijamo za one koji ih progone i ubijaju. Ili ne znam šta već. Sram vas bilo sve zajedno. Se pravite da ne znate o čemu je reč. Pa ste nam napravili ovde preko kmetskih duša slugu ovdašnjih. Da valjda svi treba da progonimo Srbe i da govorimo kako je to strašno zlo, kako su jezivi ti ljudi, kako je ne znam ni ja šta sve. Samo se niste pitali koji su razlozi. 12 godina će uskoro kako treba se formira zajednica srpskih opština. Što mu ne pominju? Što svaki dan ne govore o zajednici srpskih opština? Neće ni da mu pomenu zajednicu srpskih opština. Pričaju neke gluposti, ne znam, svaki dan slušam neke gluposti, više čak i ne slušam da budem iskren. Dakle, možete da donesete vi sve protiv nas. Nema dogovora oko dinara. Sve što donesete, bit će nametnuto. I mi ćemo reći, u redu je, nametnuo je Albin Kurti, uz podršku Evropske unije, Sjedinjenih američkih država, vidjet ćemo koga još ako još to bude, mnogo ste veliki, mnogo ste jaki, u redu je, mi ćemo da izdržimo to, trpeli smo mnogo puta kroz istoriju i čekat ćemo trenutak da to više ne bude slučaj. Šta još hoćete od nas? Da li će ih primiti u Savet Evrope u 27. Hoće. Doli će 27. nekog 27. hoće. Šta ih briga? Vi ste rekli da očekujete iznenađenja nekak kad je to u pitanju. Pa na šta ste tačno mislili? Pa oni će da vide iznenađenja. Ceo svet će da sazna kakvi su lažovi. Aha. Vidite, oni gube, to sad ako analizirate evropsku mapu, 200 ovih najgorih protiv Srbije više nikad taj evropski parlament da vide neće. Od Fiole, von Kramon do mnogih drugih. 200 njih da ga vide, samo na razglednici da ga vide. Možemo li mi nekako da sprečimo to? Pa teško ćemo to da sprečimo. Teško ćemo to da sprečimo jer su oni doneli tu odluku suprotno svakom razgovoru i dogovoru koji su imali sa svima nama na Zapadnom Balkanu. Jer, naravno, zajednica srpskih opština je bio uslov svih uslova. Zajednica srpskih opština ne stoji nigde. Rekli su nam, ne morate peticiju da potpisujete za izbore, oni moraju da podnesu ostavke, onda kad su ovi rekli nećemo da podnesemo ostavke, onda su nam rekli, potpišite peticiju. Ja sam rekao, zašto menjate to, ali evo nema problema, potpisat ćemo peticiju. Potpisali smo peticiju, ni njima ni to nije dovoljno za ostavke, nego će da nas maltretiraju i da kažu sad izađe preko 50 plus 1 da bude za to, tamo ne živi 50% ljudi. I znaju da su sve trikovi. I onda vam je demokratija. I onda mi objašnjavate ovde, njihove sluge govore o tome da nema demokratije ovde kad izađe 49% tokom korone, ali zato za njih nema problema kad je izlaznost 3,4%. Nikakvih problema nema. Sve u najboljem redu. Pa slušajte, ja sam najgluplji na svetu. Toliko glup nisam. I rekao sam jedan put, dakle, nekoga ko ima bazično poverenje možete da prevarite jedan put. Ja verovao. Razgovarao, sećam se, ko dan danas i sa Lajčakom i Eskobarom. Ovo mi garantuje za Evropsku uniju, ovo mi garantuje za Ameriku. Ja kažem ovima, od Radojičića do svih drugih u Raški, na razgovoru, gambri, ljudi, ja ne mogu da dobijem ništa više od ovoga. Oni mi kažu, ma lažu, ne verujem ništa, gonit će nas kozeči. Ja kažem, ovo su velike sile, ozbiljne sile, to se neće dogoditi, oni mi garantuju da neće. Kakvi nije prošao mjesec i po dana gona i kozečeve? I šta vam kažu posle toga? Šta mi kažu, šta ih briga, šta mi kažu? Kaže, pa vidiš, Kurti je pod sankcijom. Rekao, pod kojim bre sankcijom? Čemu pričate vi? Morate da razumete, baš njih briga. Baš njih briga. Mi smo suviše mali. Mi ovo znamo, ali će im biti veoma, veoma, veoma neprijatno kada se budu čuli svi detalji oko toga kako su lagali Srbiju oko Saveta Evrope i sve ostale priče. Pa nije problem. Vi idite sa tim, a onda ćemo da vidimo hoće li Srbija da ostaje ili neće da ostaje u Savetu Evrope. I ni to nećete saznati pre nego što ovo uradite. Pa da vidimo, možda vam se više sviđa da imate Prištinu u Savetu Evrope nego da imate Beograd i Srbiju. Vidjet ćemo. I onako to organizacija koja odlučuje
Dakle, to je jedna od opcija, da mi izađemo iz Saveta Evrope. To je jedna od mogućnosti svakako. Rusiju su izbacili pre nego što su Kosovo stavili na dnevni red. Dobro, i ovo bi de facto bilo izbacivanje Srbije. Da. Tada su protiv bile Rumunija, Kipar, Španija, Azerbejdžan, Gruzija, naravno Srbija i Mađarska. Rusija je već tada bila izbačena. Uvijek smo imali slobodarski stav. Od kada sam predsjednik Republike ili predsjednik vlade i veoma sam ponosan na tu činjenicu. Vi ste pre nekog dana... Znate, u ovoj zemlji, kad pričate o demokratiji, u ovoj zemlji vi možete gledati sve televizije. I CNN i Fox. I Sky News, i Al Jazeera, i Euronews, i ukrajinsku televiziju Espresso, i ruske televizije sve moguće, i nemačke televizije, i kineske i sve. A gde to još imate u svetu? A svi će oni da nam sole pamet o demokratiji. A zbog toga sam ponosan, ja zbog stvarnih stvari, a ne zbog onoga što nevladine organizacije govore. Vi ste pre nekoliko dana poslali pismo Vladimiru Putinu, čestitali ste mu izbornu pobjedu i sutradan ste otišli u Brisel. Tamo su mediji zabeležili vaš srdačan susret sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom. To ne bi bilo ništa čudno da nije ovaj istorijski trenutak koji je sada i da nisu baš u ovoj nedelji za nama Pariz i Moskva razmenili pa vatru bukvalno, budući da je francuski predsjednik predložio... Još je teorijski, uskoro će praktično. Pa dobro, mislim verbalno u svakom smislu. Francuski predsjednik predlaže da se pošalju u Ukrajinu vojne trupe. Ruski predsjednik odgovara da uvek postoje mogućnost korištenja nuklearnog oružja. U takvom istorijskom trenutku vi najprije čestitate Putinu pobjedu, a potom odete, evo vidimo sad te slike, razgovarate srdačno sa Macronom. Je li takva pozicija Srbije i Beograda održiva u narednom periodu? Ja mislim da svaki put kada sam došao kod vas isto ste pitanje postavili. Nije pitanje li je održiva naša pozicija. Ja znate još nekog lidera u Evropi? Svakako ne. Možda kineski lider može tako da... Ne znam da vam pravo kažem, ali baš me briga. Mene izabrali građani Srbije, a njima odgovaram. Ovi drugi razmišljaju kako nekome da se dodvore ili šta već da rade. Naša pozicija je drugačija i zbog mnogo istorijskih stvari, i zbog Kosova i Metohije. Jer ja moram da vas pitam, ako hoćete, pošto su neki stručnjaci svaki dan traže da uvedemo sankcije Rusiji, pa da ih pitam, a na čiju podršku se oslonimo u Savetu bezbednosti? A ko će da nas podrži? Pa na Rusiju. Da odmah predamo Kosovo konačno. Što to ne kažete narodu? Što niste fair pa to ne kažete? A mislite li da sam oduševljen, ne znam, ruskim ponašanjem ovdje ili... Ne. Mislite da sam srećan zbog toga što vidim da kao u tri karte za Hollywood imate one koji su... E, ja sam uvek zapadno orijentisan čovjek. Čeznu da odu do ambasade neke, imate medije koje su pod direktnim patronatom pojedinih zapadnih službi, što je očigledno, imate medije koje je pod direktnom televiziju, koje je direktno agenturno odeljenje ruske službe, što se pravimo blesavi. Kao u tri karte za Hollywood. Samo nema nikog da za Srbiju navija. A znate kako vam jedni i drugi kažu? Kako to se agenturno obradi pametno? I jedni i drugi vam kažu sljedeću stvar. Kaže... Ne, mi smo za Srbiju, upravo zbog toga što smo za Srbiju, mi radimo za ove druge. Za ove jedne i za ove druge. A što to radite? Pa zato što samo sa njima mi možemo da ostvarimo svoje ciljeve. Samo pod njihovim kišobranom mi možemo da ostvarimo svoje ciljeve. I kad čujem tu argumentaciju, onda mi padne mrak na oči, sklonim se i više s tim ljudima ne razgovaram. Zašto mrzim da razgovaram sa agentima tuđih zemalja. I vidim kako to ide u našoj zemlji i vidim da je toga sve više na obe strane, samo vidim da je sve manje ljudi koji hoće da se bore za svoju zemlju. Ja ne mogu da budem ničiji agent, ničiji sluga, osim sluga srpskog naroda i građana Srbije. I neću da radim ni za Amerikance, ni za Engleze, ni za Ruse, ni za koga od njih. Hoću da radim za Srbiju. I to je suštinska razlika između mene i svih onih koji me napadaju. Ali neverovatnom brzinom mnogi od njih mogu da se ujedine. Pogledajte na našoj političkoj sceni, to baš sve različito. Jedni su ovi, a jedni su drugi. A ne, ne. U trenutku se ujedine. Hoće vam kažem zašto? Lako je. Imaju zajednički imenitelj. Imaju nekog drugog gazdu.
Ja nemam. Mi nemamo. Mi smo svoji i da budemo svoji na svome. I da štitimo i čuvamo svoju Srbiju. I rezervnu otadžbinu nemamo. I neću da radim za nekog drugog. I ne interesuju me ti drugi. Poštujem i jedne i druge. Ću čestitam nekom, pa nego šta ću, to je moj posao. Tamo ste razgovarali. Dva dana, izvinite, samo me pustite. Dva dana su me kritikovali svuda. Evo ga, ne sme Vučić to da kaže, ne sme da čestita, zabranio mu Hil. Čuj, Hil mi zabranio. I sram vas bilo. I svaki put tako, mislim, onaj, poslali su mi onaj Zeki Prist ili kako je napisao, daj idioti jedni i kamen bi naučio već svaki put vas Vučić pusti da lupetate dva dana, pa onda uradi sve suprotno od onoga što ste govorili. Kada sam čestitao, ti isti su krenuli, a u čije ime si čestitao? U ime Republike Srbije. Jer sam izabrani predsednik Republike Srbije. Ne samo legalno i legitimno, nego sa takvom većinom kakva se neće ponoviti u narednim mandatima i u narednim decenijama u ovoj zemlji. A morat će neko drugi da bude izabran za tri godine. Dakle, hoću samo da vam kažem, i to pokazuje koliko sam samostalan i nezavistan i ponosan što vodim nezavisnu zemlju i samostalnu politiku. A naravno da ću sedim sa predsjednikom Macronom, kojeg smatram velikim evropskim liderom, kao što i predsjednik Putin svakako ima ogromnu podršku svoga naroda, što morate da poštujete. A zar to nije nešto dobro? Jer ja kada razgovaram sa predsjednikom Macronom, kada razgovaram sa Ursulom von der Leyen, kada razgovaram sa Charles Michelom, kada razgovaram sa svima njima, to znači stabilnost u Srbiji, to znači više investicija za Srbiju, to znači nešto dobro za Srbiju. Jel vam oni zamere to što ste čestitali Putinu? Niko od njih nije. Niko iz Evrope nije. Pa čestite Orban, mislim da je čestito i Fico. Jel jeste Orban na kraju, da. Jeste, jeste, ali oni su čekali zvanične rezultate. Da, da. Dakle, ali nije to u pitanju samo čestitaš ili ne čestitaš. U pitanju je, to je stvar poštovanja. Da li ti ljudi mogu da kažu nešto? Pa mogu. Oni protiv mene, mogu ja protiv njih, ali tu poštovanje postoji. Ali ja kad se njima razgovaram, to su investicije, to je posao za ljude u Srbiji, to je nešto dobro za ljude, to je poštovanje za Srbiju. Neki drugi kada razgovaraju sa strancima, u ovoj zemlji pokušavaju da donesu nevolje, pokušavaju da donesu probleme. I ja zato se trudim da to što sam uspeo da izgradim te lične odnose, ako hoćete, i lične odnose, i dobre političke odnose sa svima, da uvek uradim nešto da Srbiji krene na bolje, da Srbiji ide dobro. I da vas obavestim, do 20. marta mi imamo 1.172.000.000 evra stranih direktnih investicija, što je apsolutni rekord svih vremena za našu zemlju. Apsolutni rekord svih vremena i sad smo imali što je interesantno, u drugoj dekadi marta imali smo nemačka investicija, Continental, Linglong, kineski i uvidite me, treće, američka investicija. To su nam bile tri najveće investicije u drugoj dekadi marta. Interesantno. I to vam govori o tome da Srbija uspeva u tome. Oni, neki hoće da nas uvuku u sukobe, nećemo da ulazimo u sukobe. Nećemo ratove. Hoćemo mir. Ali da nas svi ponižavate i da nam objašnjavate da je dobro za nas ono što nije dobro ni za kog drugog, da sve što je loše za Ukrajinu je u stvari dobro za Srbiju. I obrnuto. E, izvinite, to da prihvatimo, nećemo. I danas Macron poručuje da Moskva neće stati u Donbasu i Krimu. Šef vojnog komiteta NATO kaže alijansa je spremna za mogući sukob za Rusiju. Čuli ste to danas, čuli ste to danas i šefa vojnog komiteta NATO-a, koji je rekao, gospodina Bauera, koji je rekao, koji je rekao da su spremni za rat sa Rusijom. O čemu se radi? Stavite se u cipele Macrona. Čovjek reaguje racionalno. I rekli biste isto to što je Macron rekao. Čekajte, ako će Putin da ide dalje, je li bolje da probam da se suprotstavim na teritoriji Ukrajine ili na teritoriji Evropske unije? Logično, ali tako? Iz njegovog ugla. Kao što je nelogično ili upravo suprotno deluje iz moskovskog ugla. Ali upravo zato i postoji ratni sukob. Jer je ogromno nerazumevanje. I na suprotnim polovima su. Šta je to što Evropljani misle? Evropljani misle da je ukrajinske defanzivne linije su ugrožene, nedvosmisleno, u teškoj situaciji. Ukrajinci su izuzetno hrabar narod, pokazali su gotovo neverovatnom borbom, ali su njihove defanzivne linije u ovom trenutku ugrožene. Probiju li Rusi te linije?
On neće da padne na kilometar i na dva. Kao što je sad, pa premeštate iz pet mesta u jedno mesto, pa branite Avdejevku ili Avdijevku, kako hoćete, na ruskom ili ukrajinskom toliko vremena, pa ćemo da konsolidujemo snage na Časov jaru. Kad padne, ako krene da pada od Kupjanska, Krasnog limana, Časov jara, Konstantinovke i svega drugog zajedno, pređu Dnjepar ovamo, to tad pada po 100 km dnevno. Pa gde će da ih zustave? Ono što je strah u Evropi, nisam čuo od Makrona, ali dovoljno sam razumeo, to je da će oni, pošto Rusi imaju problema sa pomorskim snagama u Crnom moru, kao što ih imaju i u Kaliningradu. Rusi su mnogo slabiji na moru nego na kopnu. Rusi će ići, Rusi bi, pretpostavlja se, išli kopnom, moraju da idu direktno na Herson, zatim da ili obiđu ili da zauzimaju Nikolajev, ali bi onda čak okružili Odesu i išli dalje ono što je strah Evropljana ka Transnistriji ili Pridnjestrovlju. Da li bi išli negde, da li bi tamo stvarno išli ili ne, to niko sem Rusa ne zna. Ali je to strah u Evropi koji sam čuo od deset njih. Oni to da puste ne mogu. Možda to uopšte nije ruski plan. Ali vam samo kažem šta je strah. A ja vidim da voz je krenuo nizbrdo iz stanice, nema kraja tome, niko živ ne može da ga zaustavi. Kad kažem voz je krenuo, voz pun problema i sukoba, i nisam vam slučajno rekao da ja ne vidim kako... Ja sam vrlo ozbiljan, temeljan i odgovoran čovek. Ja ne vidim kako ovo može da se zaustavi. Ja ovome kraja ne vidim. I plašim se da će da se završi, da ponovim, najvećim svetskim sukobom ikada. Vi ste nedavno govorili da živimo u teškim... A dao bih sve na svetu da izađem i kažem, ljudi, pogrešno sam procenio, ali ponavljam, ja se rukovodim logikom gvozdenih determinizama, pratim sve, imam i obaveštajne podatke. A razgovarali ste i sa Makronom? Mnogo sestrinskih službi. Razgovarao sam sa svima. Kad ste nedavno govorili o dva scenarija moguća, posle tog razgovora sa Makronom, šta mislite, šta je veća mogućnost? Ne mogu da vidim motiv zašto bi Putin sada pristao na pregovore. Da Putin ima motiv da pristane na pregovore, nadao bih se kinesko-američkom mešanju i prekidu vatre. Ovako se ne nadam. Upravo rukovodeći se tom logikom o kojoj sam govorio. Jeste li nam doneli nešto dobro iz Brisela? Jesu, mogu toga dobro. Samo ove probleme. To je bio jedan od najboljih poseta Briselu koje smo imali. Zahvalan sam i Ursuli von der Leyen i Charles Michelu. Posebno s Ursulom sam imao dug razgovor. Dobar razgovor. Prvo, o to o čemu smo pričali je za nas od izuzetnog značaja. Sve, ja govorim ljudima da ljudi moraju da znaju da stvari nisu lake, ali da mi sve moramo da držimo pod kontrolom, stabilno, sigurno. I da ljudi imaju dobru budućnost ovde. Ja pozivam sve ljude iz inostranstva da se vrate u svoju zemlju. Ovo je najsigurnija zemlja i bit će najsigurnija zemlja u budućnosti. I ovde će biti dovoljno za svakoga da preživi, za svakoga ne samo da preživi, već i da bolje živi nego što je živeo. A kako će drugde da bude, u to nisam siguran i ne mogu da im garantujem. I da ne bude da čak i ovo nisam rekao. Dakle, o čemu smo razgovarali? Najprije imali smo prvi nuklearni summit. Nuklearne energije. Da ne bude da neko pričao o nuklearnim bombama, nije, pričali smo o nuklearnoj energiji. Mi ćemo morati da menjamo zakone još iz doba SFRJ i gluposti oko moratorijuma, pa su lepo Slovencima ostavili Krško, a nama ništa. Da, to je od 1989. Nakon katastrofe u Černobilju. Pa da. Uvijek smo bili skloni da donosimo ishitrene i obično idiotske političke poteze, pa tako smo bili to skloni i 1989. da donesemo. Te danas Francuska ima ogromnu prednost u odnosu na sve druge, upravo zbog nuklearki. Ljudi moraju da znaju, do 2050. godine mi ćemo trošiti u Srbiji 4 puta više struje nego danas. 4 puta više struje. Mi jedva ovo danas krpimo da ljudi nemaju problema. Jer su potrebe potrošača i privrednika i privatnih potrošača, dakle, mnogo veće nego što su ikada bile. I one rastu iz godine u godinu. I za struju, i za gas, i za naftu.
Mi moramo da gradimo naftovod ka Mađarskoj. Gasovod smo jedan izgradili. Moramo dalje da idemo sa interkonektorima i novim gasovodima i ne samo čelikom, već i plastikom. I ne može u Pirotu da se čeka plastika, u Valjevu se čeka plastika i da ne govorim dalje. Moramo da obezbeđujemo dodatne, mnogo je važno ovo za ljude da znaju, moramo da obezbeđujemo dodatna skladišta za gas i tu Ruse molim da više nam ne odugovlače sa svim tim, nego nek nam daju mogućnost, jer ne možemo bez njih. Ne možete skladište gasa, doneo sam odluku, pravit ću ga u Boru ili u Paraćinu. Ne može. Mora se pravi tamo gde su bili nafta ili gaz, dakle mora se pravi Čestereg, ITB i Crnjak, kako god hoćete, tamo gde ga već imamo, Banatski Dvor. Dakle, da idemo sa naftom, da idemo sa naftom sa naftovodom ka Mađarskoj, ali da pravimo mnogo veće storage, mnogo veća skladišta za naftu nego što ih imamo danas. Ja sam izdao naređenje vojsci da na 100% popunjenosti naftom doda još 50% i da to mora da bude 100% popunjeno u najkraćem mogućem periodu, iako to zahteva dodatna financijska sredstva, dodatna skladišta i sve drugo. Dakle, to je ono što je za nas od ključnog i presudnog značaja. Moramo da radimo za struju. Struje neće biti u pola evropskih zemalja ukoliko ne budemo to uradili. Mi sad radimo sa Amerikancima neku solarnu energiju, ogromne panele neke na 6 lokacija na teritoriji Srbije, UGTR, to je čuvena američka kompanija. Tu će ići 1000 megavata su kapaciteti, ali to ne znači 1000 megavata da vi možete da imate u nekom trenutku. Pa možete da imate kada je 35 stepeni i sunce sija. Ne možete da imate zimi. I plus 200 MW u baterijama, dakle u balansiranju energije. Radit ćemo Bistricu koja će da ima nešto svoje struje za 7 godina kada to završimo, imaće baterije. Morate misliti na budućnost. Sad se završava prvi veliki kompleks posle 30-40 godina u Srbiji, to je što otvaramo termoelektranu B3 u Kostolcu. Da makar ugalj taj možemo da koristimo i da imamo rezervne kapacitete u termoelektranama. Ali ne smemo da se oslanjamo na ugalj, zato što sve što budemo proizvedili, čak u struju koja se koristi proizvedena od uglja, naplaćivaće nam dodatne takse u Evropi za automobile i za sve drugo. Dakle, mi moramo proizvoditi struju zelene energije, nuklearna energija, energija iz gasnih elektrana je zelena energija. Moramo da gradimo. Najbolje bi za nas bilo kad bismo imali para, nemamo jer je to 20 milijardi, da gradimo jednu veliku tradicionalnu nuklearku, koje recimo rade Mađari sa Rosatomom ruskim, 11, 12, 13 milijardi to košta. I to je 10 godina potrebno se izgradi. I da i uradite 4 SMR. Francuzi ima tu Framatom, mislim njihova, ima Vensington, američka firma, ruski Rosatom i još neko ima. Indijci imaju. Mi smo s Rolls-Royceom engleskim nešto krenuli da pregovaramo, ali još oni tu... Mi nemamo dovoljno, dobio sam, vidim da su obradovali mnogi ljudi iz nuklearnih objekata Srbije, Vinče, koji su spremni da rade, deo naših ljudi, devojaka i momaka su spremni da se vrate u zemlju. Moramo, vodimo računa, ne možete... Hoćemo i da ukinemo taj moratorium. Ma nego šta ćemo, nego da. Moramo preživimo ljudi, moramo da imamo struju. Pa kakve probleme, kakva je razlika, recimo, kad mi pričate o tome, pošto to mora bude potpuna sigurnost za sve. Evo u Bugarskoj neko pogodi nuklearku. Niko od nas... Mi nismo bezbedni, da, naravno. Kakva razlika? Da, naravno, radi se. Pogodi nam u Mađarskoj? Da, da. Kakva razlika? Dakle, sve je besmisleno. Dakle, ali Francuska ih ima najviše. Francuska hoće za 15 gigavata da poveća snagu svojih nuklearki. A mi moramo da povećamo ono što je nama za 4 SMR-a za 1,2, 1,3 gigavata da povećamo njihovu snagu. Tradicionalna bi nam nuklearka donala mnogo više. I time bismo rešili sve probleme. A ovih 1,2 je 22% naše termoproizvodnje. Dakle, samo ljudi... I to su ogromne pare. Sve pitanje... Dakle, jedno je pitanje, uvek mora bude sve apsolutno bezbedno, najbolje svetske firme da rade. Ono što drugo mora se uraditi, to su obezbede pare, jer su to ogromne pare. Kada to uradimo, Bog da nas vidi. Zato što tada nemate problema sa tim je li sunce, je li kiša, je li vetar, nema prljave energije, to je čista zelena energija, tako i Brisel posmatra. Mi problem nemamo. A za to moramo da platimo. I za to moramo da imamo dobru ekonomiju. I zato sam išao da donosimo investicije, da otvaramo radna mesta, da bismo mogli da sve ove stvari finansiramo, jer mi moramo da gledamo u budućnost. Ne možete da gledate stvari godinu dana unapred, jer tada nikad nećete da uradite ništa. Zato smo gradili gasovod, zato moramo da krenemo naftovod ove godine da gradimo. Ne to kao za godinu i po dana pa ćemo da krenemo. To pustite me tih priča. Ove godine mora krene naftovod da se gradi. To su dobre stvari. Ove nedelje Skupština je izabrala predsjednika, odnosno predsjednicu. Čestitam Ani Brnabić još jednom. Kada ćemo dobiti novu vladu, rok je 6. maj? Dobit ćemo mnogo pre 6. maja. Ja verujem da u roku od 7 dana ćemo imati mandatare. Očekujem to od...
pobedničke liste. Što znači da bi sada moglo to da dođe pre Skupštinu, izbor vlade? Pa to onda kada dobiju, kada mi predlože, ja kažem, to je onda njihova stvar, ali to znači vrlo brzo. Da. Gledali ste sednicu Skupštine? Pa nisam gledao, kako da gledam, bio sam u Briselu. Nekoliko dana bilo je svega i svađe i pretnje. Bio sam u Briselu, otvarao sam, postavljao kamen temeljac za fabriku japansku u Indiji. Radio sam naporno i malo šta sam gledao, da budem sasvim iskren. I čujem da sam propustio mnogo uvreda na račun svoj, pre svega moje porodice, ali to je u redu, bolje da sam propustio nego da sam gubio vreme. Opozicioni lideri su gađali toalet papirom, predsednicu Skupštine novu i potpredsednike. Mislim da imamo neki snimak da pogledamo kako je to izgledalo. To je vrhunac promocije njihove ideologije. A može ovo da se pusti i tonski? Ja vidim, ali ne čujem ništa. Ne čujem? Nema vas. Ne, nema tona. Pa lepo. Kako vam izgledalo sve ovo? Vidjet ćemo kasnije i dajte i one druge snimke. Ma vidio sam samo... Imaju snimci koji su prethodili ovome iz skupštinskog hola. A ono što... Ispred toaleta. Ono što kradu. Vidjet ćemo sve te snimke sada dok razgovaramo. Nisu vam se spremili u režiji. Da, izgleda da nisu. Dakle, ja ne mislim da je to... Ja sam predsednik Srbije. I... Pokušat ću da se tako ponašam. Hoću se zahvalim svim onim ljudima koji su čitavu deceniju govorili kako neko napada njihovu decu, a nikada im niko decu nije ni pomenuo. Hoću da im se, samo da me pustite na miru. Hoću da im se zahvalim zato što su jedina tema bile moja deca, deca moga brata, iako opet ni u toj raspravi niko nije pomenuo njihovu decu. Ako mislite da ne bih imao šta da odgovorim, zaprepastili biste se. Na pamet mi ne pada da budem kao oni. Na pamet mi ne pada da u njihovu baru bezidejnosti, u njihov mulj sopstvene političke propasti ubacujem njihovu decu i decu njihovih najbližih. Ja sam razumeo da su mi bratovu decu napadali zato što jedno od njih, dvoje, on ima Anastasiju i ima Aleksandre. Andrejev Aleksandar, njegov sin, je 7 dana mlađi od mog Vukana. I valjda ne mogu da podnesu još jednog Aleksandra Vučića. Tako da, pretpostavljam da je to razlog. Što bi im drugo dete bilo krivo. Ali dobro, to je nešto što je na što sam navikao. A ja mislim da su oni pokazali ovo sa toalet papirom i tom idejom da vi ukradete u Narodnoj skupštini toalet papir. Da čak i to ukradete. Govori o vašoj podsvesti, o vašoj potrebi gotovo kleptomanskoj da kradete sve što stignete. Ali dobro, to je nešto što ljudi u Srbiji vide. Ja mislim da je veoma važno nešto drugo. Pošto ja znam da ljudi razmišljaju o budućnosti i da ljudi ne bi ugrozili svoju budućnost, ni budućnost svoga grada. Ljudi znaju šta je to sve što mi moramo da uradimo u narednom periodu. Da EKSPO nije prilika za promenu samo Beograda, objekata i toga kako će Beograd izgleda lepše i naših gradova, naših sela. Beograd je prilika da, EKSPO je prilika da promenimo sebe, svoje navike, da budemo izvanredni domaćini onima koji u naš grad dolaze, ali da izgradimo... Evo što vidite sad, pošto ljudi ne znaju, i izvinite što ću biti pomalo ljut na sve naše medije, jer svakoga dana kada jedna grana padne na neku ulicu, vi izveštavate, ali ovo recimo, znate li, ovo je sad, mislim, metro na Makišu, ovo je EKSPO kompleks, ovo je EKSPO kompleks, pogledajte koliko se napredovalo, pogledajte kako to izgleda. A bit će uskoro i metro, pošto sam ja video, ovo su snimci koje je Siniša Mali pustio danas. Dakle, da vidite kako to izgleda i koliko se već radi i koliko naporno radimo i gradimo. O tome niko ni ne izveštava i ljudi ne razumeju šta se tamo zbiva i šta će da bude. Ne znaju ni da će tu da bude nacionalni stadion, ne znaju ni da će dotle bude pruga, da će da ide i do aerodroma, i do centra grada, da se tu svakodnevno, da vri
od mašina i od rada ljudi. Dakle, metro nije neka bajka koja eto mora da se desi. Pa ne, neki ljudi vredno rade svaki dan na tome. I mi moramo sve to da uradimo. I zato ovi koji bacaju toalet papire ne razumeju. Oni, žao mi je što oni ne razumeju potrebe građana. Ne ovog grada samo, već cijele naše zemlje. I ja mislim da je važno da im se po jednom pitanju, bez obzira na to što oni nisu želeli da dođu na razgovor kod mene, bez obzira što nisu želeli da dođu na razgovor kod Stojana Radenovića, iako su im to obaveze u skladu sa Ustavom i zakonima ove zemlje, što nikada nisu želeli razgovor. Ali su zato želeli razgovor sa svima, pa čak i sa Albinom Kurtijem, iako to njima nije obaveza. Meni je obaveza da sa njim razgovaram. Ja moram da razgovaram sa njim. Oni ne moraju, ali su razgovarali po partijskoj liniji sa njim. Nisu njega gađali toalet papirom, ali su gađali Stojana Radenovića i Janu Brnabić. Nikada im nije Albin Kurti toliko zasmetao da ukradu toalet papir pa da ga gađaju. Ili da vređaju njegovu decu. Već su to radili nama. Okej, sve to razumem. I ne treba da im uzvraćamo nikada na sličan način. Nikada. Moramo da pokažemo razliku između nas i njih. Moramo da pokažemo da pristojna Srbija mora da pobeđuje. Nemojte da im puštate snimane i prisluškivane razgovore ne znam čije i ne znam kada. Nemojte da im govorite o deci. Nemojte da ih pitate milion drugih stvari. Ništa od toga nemojte da ih pitate. Pitajte ih za njihovo političko delovanje. Pitajte ih za to koliko su oni bogati, a ne neko drugi. Pitajte ih u koliko zemalja imaju račune. Ja nemam nigde ni jedan, osim ovde u svojoj zemlji, na kojem baš ne mogu da kažem da je malo ili nedovoljno, ali ne previše novca svakako. I sve u skladu sa zakonima Republike Srbije prijavljeno Agenciji za borbu protiv korupcije. Dakle, moj poziv Ani Brnabić, novoizabrane predsednice Skupštine, da im kaže, ljudi, nije problem, šta god hoćete, posle svega ovoga, i oni znaju koliko su uprskali. I njima je to jasno. I oni znaju da narod to ne želi u Srbiji. Moje samo da kažem gospođi Brnabić, Milošu Vučeviću, svima njima kao predsedniku najveće stranke u zemlji, pozovite ih, traže vam biračke spiskove nešto. Znaju oni da tu nema ničega. Pa dajte im šta god da traže oko biračkih spiskova. Pa dajte im sve što može. Sve, samo nemojte kršiti direktno zakone. I ono što je na ivici, to im dajte. I ono što je na ivici zakona, dajte im. Protumačite da može. Dajte im sve. Nema tu ljudi ništa. To su besmislene priče. Evo da vam postavim pitanje, izvinite. A šta radite? Evo upisano ime Marić Marko koji ne postoji. I šta radite s tim? Došao neki Marić Marko da glasa. Kako glasa? Kad ne postoji. Ko je taj? Kako može dva puta glasa ako mu već stavite sprej na prst? Kako je to mogu? Objasnite mi kako je to moguće. Videli ste o tim migracijama birača. Ma ja vas pitam, ma pustite vi te gluposti. Vi meni objasnite kako je to moguće. E, objasnite mi kako se to dogodi na biračkom mestu. Ja sam 30 godina u politici. Politički veteran koji je radio sve stranačke poslove. Ne postoji niko ko to zna bolje od mene. Vi mi recite ko zna bolje od mene kako izgleda i šta možete na biračkom mestu, šta rade prošireni birački odbori, šta rade stalni birački odbori, šta radi bilo ko. Sve procedure znam izvanredno. Kažite mi kako je to moguće. Aj, pustite mi više gluposti koje slušam svakog dana na njihovim televizijama. Objasnite mi kako je to praktično ili tehnički moguće. Da neko glasa šta? Da neko dođe glasa koji je upisan, a valjde mora da bude upisan i drugi put. Ne možete dovedete ne znam koga svetog Petra s neba. Ili kako to mrtav glasa, objasnite mi. Pošto sam i to slušao. Kako? Imali smo onog jednog od 150 godina, sećate se ono? U stvari smo imali čovjeka od 50 godina, samo je bila tehnička greška u jednom broju, u matičnom broju. Da, da. I to sa Kosovo i Metohije. Aj mi recite, molim vas, kako je moguće. Možete li mi objasniti? Evo, razmislite pa mi recite. Kako je to moguće na biračkom mestu? Na biračkom mestu od ukupnog broja SNS-u je omogućeno 11,2% članova biračkih odbora da ima. Sve ostalo su bili predstavnici drugih političkih stranaka. I kako je to moguće? Naravno da nije. I zato im se ne žuri na izbore. Zato je danas situacija za njih mnogo teža u Beogradu nego što je bila. O tome ste govorili pre nekoliko dana, pa šta tačno kažu ti brojevi? Pa danas bi SNS samostalno sa ovom listom Beograd ne sme da stane bio na 55 mandata. Samostalno, bez SPS-a. 54 ili 55.
bliže 55, preko 44%. A oni? Značajan pad imaju. Oni imaju najveći pad. I dalje se, na moju žalost, visoko drže i Nestorović i posebno moje najveće razočaranje u politici Jovanovića. To je to. SNS bi imao pet mandata više. Najmanje pet mandata više, možda 49 ste imali 17. decembra. A SPN? SPN je šta? Srbija protiv nasilja. Aha, oni bi imali i manje. Manje od 43 koliko su imali? Mislim da su imali 44. Jel? Mislim da su imali 44, imali bi tri manje. Nada 7, mi 6. A ne, polako sa tih 7 i 6. Toliko su imali? Pa toliko su imali, šta su imali, to polako sa tim. Neću dalje da govorim, nije to moj posao. Ovo ste me pitali, ovo sam vam odgovorio, dalje neću da govorim. Ne, 43 su imali, ako je Nada imala 7, to je ukupno 110. Nemojte da računate, poklopili bi vam se brojeva, niste baš tačno pogodili taj ostatak. Samo? Nada je 7 imala. A to što je imala, imala je, neće toliko da imala. Mi 6 i SPS 5. E, to mi, Glas naroda, bi imali verovatno jedan više. A SPS nešto manje. Ajde da pominjali ste da su vam pominjali decu u Skupštini i brata. I Dragan Đilas je pre nekoliko godina na jedan određeni način reagovao, obratio se javnosti kroz suze praktično, kada su njegova deca čula sa razglasa Đilase lopove. Pa... I čemu niko nije pomenuo decu nikada? Samo, da. Nikom evo, decu nikada nije pomenuo. Pa će biti jasno da, o čemu se radi. Samo da pogledamo se, podsjetimo tog trenutka. Može. Sada je minut do 9, ugao Patrijarha Varnave i Braničarske. Sad sam već dosta smiren. Ovde, s ove zgrade, s ove terase, večeras 10 minuta, sa ozvučenjem su pustili Đilas i lopove. Što su slušala moja deca, ovde na 30 metara da žive. I plakala. I tresla se od straha. Zato što ti, Aleksandar Vučić, jedan kreten, bre. Bolesnik, jedan koji šalješ debile. Da puštaju odavde, bre. Te tvoje laži. Sutra uveče ću ja da budem ovde od 8 sati. I da vas čekam da vidim vas, hrabre, koji to radite, da moja deca plaču. Odavde su izašli u 10.09 s Mercedesom. Rekažu komšije da suši neposredno pre pola 9. Pa dođite sutra uveče. Čekaću vas ja s mojim prijateljem, pa da vidim vas hrabre. Koji maltretirate ove ljude. Koji maltretirate moju decu, ko da su ona nešto kriva. Odgovarat ćeš za ovo katan, ja ti garantujem, katan. Kako ono sad izgleda? Kako vama izgleda? Kako izgleda svakom građaninu Srbije? Licemerno i tužno i ništa više neću da kažem. Njemu niko decu nije pomenuo, ali on jeste tuđu decu pominjao. Baš on. I mnogi drugi. Šta ga ćete, cmizrim? Da kukam? Na pamet mi ne pada. I mi da pretimo njegovoj deci, njemu ne pada mi na pamet. Mi ćemo nastaviti da čuvamo njegovu decu, da ih štitimo od ovako neodgovornih tipova kao što je on, kao i svako drugo dete u Srbiji. To je naša politika. I tako ćemo nastaviti da se ponašamo. A ljudi su mogli da vide sve iz ovoga i sve sami da zaključe. Ništa im više od toga nije potrebno. Kad je reč o Skupštini Srbije, recimo, bilo je interesantno... Nego što im se ne žuri na ove beogradske izbore, nego će opet da bojkotuju. Mi se vam objasnim zašto. Verovali li ne, i to govori kakve probleme ima SNS kod sebe. Zato što u Beogradu će SNS mnogo lakše da pobedi nego u bar dva grada u Srbiji. Pri tome nisu Niš i Novi Sad, već je kombinacija gradova, ali što bih ja to nekim drugima govorio. A u Beogradu je situacija danas prilično jasna. Prilično jasna i prilično ubedljiva prednost za one koji vode Srbiju napred.
Nenad Tomašević iz stranke Miloša Jovanovića govorio je o tome da je linč u Srebrenici dogovoren. Pa da pogledamo kratko je to. Aleksandar Vučić je išao u Srebrenicu da klanja i bio u Srebrenici, primio onaj cvet ili orden, šta li je već od majke Srebrenice, i onda se sa Izetbegovićem Bakirom dogovorio da ga tobož linčuju. Ste videli ovo? Ne. Kaže da ste se dogovorili sa... Evo, dajte da vidimo te snimke iz Srebrenice sad. Dajte, čujem još jednom što je rekao čovjek. Ajde, nisam zapisao, ajde. Sam onaj prvi deo, ali nisam ovo... Sad su oni već pustili ove snimke, da. Dajte... Dobro, nije važno. Vi mi ispravite. Pustiće. Zapisao sam da sam išao da klanjam i zapamtio sam da Izetbegovićem sam se dogovorio... Da sam se s Izetbegovićem dogovorio da me linčuje. Jeste, da ste tamo primili onaj cvet ili orden, tako je rekao. Nikakav šta god. Orden nisam primao. I onda ste se dogovorili sa Izetbegovićem da vas tobož linčuju, tako je rekao, bukvalno. Da. To su ove velike rodoljubi. U Srebrenicu da klanja i bio u Srebrenici primio onaj cvet ili orden, šta li je već od majke Srebrenice, i onda se sa Izetbegovićem Bakirom dogovorio da ga tobož linčuju. Ne znam šta da vam kažem. To je valjda govore o sebi mnogo više nego o meni. Vidite, u klanjanju ne postoji ništa loše inače. Ja se krstim, ne klanjam. Klanjanje je molitva mnogih naših sugrađana, mnogih naših zemljaka. U molitvi ne postoji ništa loše. Neko veruje u Hrista, neko veruje u proroka Muhameda, u Allaha. U molitvi, u tradicionalnim religijama ne postoji ništa loše. I nemam protiv toga što neki ljudi klanjaju, naprotiv. Smatram, u samoj okolini Pazara i u Pazaru i Petrovu crkvu i Altun Alem džamiju našim zajedničkim bogatstvom i nasleđem. I molim ljude kada idu u Pazar da posete jedno i drugo, da odu u Sopoćane, da vide sve ono što i pravoslavlje i islam daju Srbiji. Samo neodgovorni tipovi mogu da govore ovakve stvari i da se na ovakav način ponašaju. A sa druge strane, zamislite da muslimani ili bošnjaci nama kažu ha, išao si tamo da se krstiš ako negde odaješ počast srpskim žrtvama. Ne, ja sam otišao da odam počast bošnjačkim žrtvama i položio sam cvet. Ništa više od toga. Ne mogu da klanjam jer nisam musliman, već sam Srbin pravoslavne vere, kome su gotovo svi stradali od Ustaša samo zato što su bili Srbi. Niti su bili partizani, niti su bili četnici. Kome su i 92. godine Hrvati, neka Vukovarska garava, spalili sve kuće Vučića, koji učestvuju u obnovi naše crkve, koja je dva puta spaljivana i u Čipuljiću. I sam sam učestvuju u obnovi više crkava i manastira nego svi od 45. na ovame zajedno. Znam da je Tomislav Nikolić mnogo toga učinio, a ja više nego svi ostali zajedno. I ne samo državnim parama. Uključujući, ako hoćete, pošto znam da ih to naročito nervira, i manastir Banjsku. Na Kosovo i Metohiji. A sad vidite, kad vam neko kaže da govorili ste se s Bakirom Izetbegovićem. Mi smo imali one... Šta vam to znači? Daju pokrivalice. Ništa, ne brinite. Ja komuniciram sa režijom. Izvinite. Dakle, mi smo imali, sećate se, ono dvojicu koji su glumili tobož nacionaliste, a pitali se kakav je to ugovor koji postoji između MUP-a Srpske i MUP-a Srbije, gde je deo policajaca i ljudi iz bezbednostnih službi bio angažovan tu da osigura moju bezbednost. I onda su rekli kako je to neko dogovorio. Ja sam tamo jedva preživeo. I to mogu da vam kažem, nikome na svetu ne bih poželeo to kroz šta sam prošao. I u trenutku kada sam položio cvet, pošto ja imam iskustva sa tim i nisam od juče i zato ne mogu posebno ni da me uplaše, shvatio sam šta se zbiva i to je kao stampedo krenuo sa svih strana prema meni i pomirio sam se bio sa životom i rekao sam samo budi ponosni Srbin koji neće svoju
zemlju da unizi, nemoj da spuštaš glavu. I primetit ćete čak i moji momci koji su najbolji specijalci, neki od njih su spustili glavu, prirodno se ponašali, ja nisam hteo da oborim glavu. Nijednog trenutka. Ako neko hoće da kaže da je to bilo namešteno, taj je ili pokvaren ili lud, ali to je sve što mogu da kažem. Inače bih mogao o tom danu da ispričam koliko je tu bilo nameštenih stvari. Imam velike sumnje i u Davutoglua da je znao, ne da je organizovao, već da je znao šta će da se dogodi. Čudno je bilo ponašanje Izetbegovića, ali i mnogih drugih. Pri čemu takođe ne mislim da je on to baš želeo tako, ali vrlo je čudno njihovo ponašanje bilo. Danima su me pozivali da dođem, insistirali. Kada sam došao, kao đavo od krsta su bežali. Kada su me videli, sklanjali se od mene. Interesantno je bilo, Filip Vujanović je bio negde iza, pa se onda povukao, kao i ove žene, devojke koje su sa mnom bile u delegaciji. Ovo su to bile, naravno, sve lovačke priče sa jedno 100 metara udaljenosti, ali svakako nije bilo prijatno. Ali šta da radite? Kad imate takve ljude koji su, kada je Kosovo proglašavalo nezavisnost, ćutali kao zaliveni, a danas glume velike heroje, ali uglavnom po skupštinskom restoranu, i kad kradu toalet od naroda iz skupštine, onda mogu da izgovore sve što požele. Profesor Stojan Radenović je vodio ovu sednicu kao najstariji poslanik, predsedavajući je bio. Jedan od malog broja pravih naučnika koji imamo u ovoj zemlji. Evo kako se njemu obratio, da pogledamo i to, Miloš Parandilović, on je sa liste Srbije protiv nasilja. Gospodine Radenović, vi treba da pognete glavu, i vi, i vaši unici koji će se stideti, bez obzira na vašu biografiju koja je dobra, koji će se stideti vaše uloge u ovom republičkom parlamentu, što ste u poznim danima svog života dozvolili sebi da služite Vučiću i da ti sediš tu kao mapetovac i određuješ ko će ovde da priča, ako neće da priča. I ko će da dobije reč, ako neće da dobije reč. I ovde se samo o tobe radi. Vi se samo... Nisam te ništa pitao. Ali neću iz principa. Stari, nisam te ništa pitao. Reč nisam da čuo odatle. Aj, vrati se, sine, kući. Da ti roditelji uši iščupaju malo, da te nauče pristojnosti kad te već u školi nisu naučili. Ništa drugo nemam da kažem, sramota. Stojan Radenović, mapetovac, a ti Albert Einstein. Sve je kod nas inverzno. Sve je kod nas inverzno. Izvolite. Prethodnih dana govorilo se mnogo o... Čestitam Stojanu Radenoviću šta je sve izdržao, i jedan divan čovjek. Jedan divan čovjek koji je svojom toplinom i svojom pristojnošću pridobio ogromne simpatije naroda u Srbiji. A beskrajno mu hvala što nas je zadržao na Šangajskoj listi. Bez njegovih radova mi to odavno ne bismo bili. Evo, vidimo i sada te slike neprijatne, te scene iz Skupštine. Zaista, možete li zamislite kako će da izgleda izbor vlade, ako je izbor predsednice Skupštine ovako izgledao? Gledao sam to kada sam došao da govorim o Kosovu i Metohiji. Neverujući. Zamislite, gledate Miloša Jovanovića koji vam soli pamet u Kosovu. Ćuti ko zaliven u vreme pogroma. Još snažnije i glasnije ćuti u vreme donošenje odluka o nezavisnom Kosovu. Dolazi vam Vojislav Mihajlović, ljudi koji je njihov kandidat za gradonačelnika, simbol lopovluka posle Dragana Đilasa u Beogradu, broj 2 za lopovluk u gradu Beogradu. I on hoće da vas bije i vi sedite, gledate ih onako. Ali mi ne želimo u tome da učestvujemo. Mi moramo da razmišljamo o tome kako da Srbiju guramo napred. Šta je to što možemo da uradimo, kako nove fabrike donosimo. Hoću ljudima kažem, da ne bih zaboravio, da pripremamo jedan izuzetno važan zakon za sve ljude koji nisu mnogo bogati i bit će veoma, veoma srećni. Ja ne smijem da kažem u kom je zakon. Hoćete to za kraj da ostavite? Samo da vas ja pitam, još imam nekoliko ovih pitanja. Nije još. Zato što se mnogo govorilo u posljednje vrijeme o ovom festivalu Rebedu u Dubrovniku je održan. Rebedu, tako se zove festival. Tamo su govorili... Ali to znači, ne znam. Ne znam, ovo Dubrovnik, verovatno, iskreno da vam kažem. Francuski sam učio i ponešto znam. Da, ovo Dubrovnik, pretpostavljam da je Dubrovnik. Ne znam, to je festival, se održava svake godine u Dubrovniku i tamo su ove godine
govorili je Ide Ćorović, Zoran Kesić, Ana Lalić, Hegediš. Da, i videli ste, pretpostavljam, te izjave. Pustit ćemo ih, pogledat ćete ih. A oni su posle toga dobili i pretnje, brojne pretnje, i Ana Lalić, Hegediš i Dinko Gruhonjić, koji nije ove godine govorio, ali jeste prošle. Pa samo da vidimo delove tih izjava, pa ćemo posle da razgovaramo o tome. Mi se u Vojvodini pokušamo izboriti za naciju u nastajanju, a to je vojvođanska nacija, jer mislim da je to jedina stvar koja nas može spasiti od tog galopa srbijanskog nacionalizma i konstantnih pokušaja da se Vojvodina po Srbi dovoljno pomeri i očekivanjima aktualne vlasti. I onda smo konstantno na meti tog dosrbljavanja, što tako što nam niču crkve, bukvalno kao trafike u svakom kvartu, i to naravno one crkve vizantijskog oblika i sve ove, kako već dolikuje pravom pravoslavlju. Sećam i vidim jednu vrstu, pa sad kako god hoćete, upotrebit ću izraz kosmička pravda, uzmite koji god izraz da me prostore držite za reč, što Srbija prolazi sada ovaj pakao. Prosto zlo nekako izvrti krug, vrati se tamo odakle je pošlo, i to je, mi sada gledamo nekako završetak metastaza koje su počele, to kancera koji je počeo 90. godina. Vučić i njegova klika, za njih se ne radi o opstanku na vlasti. Oni znaju da to je opstanak u životu, to je biološki opstanak. Oni znaju da će biti mrtvi ili bar vrhuška onog trenutka kada padnu s vlasti. Lako je vama svima, ja dolazim dakle iz Vojvodine, mi smo jedini ostali sa Srbijom, ni krivi, ni dužni. Su mi čak izmislili ime Sabahudin, iako ja imam jedno lepo ime, Dinko, kao Dinko Šakić. Inače, spominjan jučer, jel? Jest. Ja mislim da u Novom Sadu ubjedljivo najružnija crkva zapravo u naselju Telep, ali neka grade, ali mi ćemo to jednog dana, neke generacije će to skvotirati, to mogu biti dobri pubovi, može se napraviti dobra zajebancija. Nisam ovaj drugi deo video, ali prvi jesam. Dinko Gruhonjić je dobio pretnje na ulazu zgrade u kojoj živi. Jeste li ovo pustili da bih prvo mogao ovo da komentarišem ili odmah moram... Možete da prokomentarišete i ovo što ste pogledali, ali ovo sam samo htjela da vas pitam. Njemu su napisali Dinko Šakiću, za večni dom si spreman. Tako nešto su mu napisali na ulazu zgrade u kojoj živi. I on je rekao da smatra da, samo da ja budem precizna, kaže da je kampanja protiv njega vrlo verovatno naređena s Andrićevog venca. Ma ja ovo nisam ni video. Ovo prvo sam video, njega nisam ni video. A šta drugo da kažu? Za svakome sam ja za sve kriv u ovoj zemlji. Svakome. Meni dođe da vam pravo kažem da odem na jednu partizanovu utakmicu, da napišem ime jednog čoveka i da kažem taj nije pedar. Ja sam pedar. Hvala. Smejala bi se cela dvorana. Cela dvorana bi se smejala. E, tako i za ovo. Pojma, evo, sad prvi put vidim ovo. Šta da radite? To je... A ovo što ste čuli... Sačekajte, samo malo. Ako je za pretnju bilo ko, ti ljudi treba da budu uhapšeni i odgovorni. Nikome nemate pravo da pretite, čak ni ovima koji ovakve gadosti izgovaraju. A pošto mislite da nisu gadosti, da bi ljudi razumeli, Dinko Šakić je upravnik koncentracionog logora Jasenovac bio. To je čovjek koji je u Beču se pridružio ustaškom pokretu, doveden u Hrvatsku, učestvovao, bio nasilnik, sileđija inače po kafanama bečkim. U Hrvatsku je se ponašao kao najbahatiji mogući od svih ustaša i umro je u Zagrebu, ako se ja ne varam, i na Mirogoju sahranjen 7. ili 8. 2007. ili 2008. I tada su u mnogim mestima stvarno žalili je koje su to zvanične vlasti pokušavale da prikriju. Dinko Šakić je odgovoran za ubistvo desetine hiljada Srba. I da se vi kliberite i da govorite kako je to normalno, eto ja baš lepo ime Dinko Šakić, i tako je, ništa mi nije smešno. Ništa mi nije smešno. Još manje je smešno mom ocu, koji svog oca nikada nije video jer je bio u stomaku majčinom. A da ne pričam koliko to nije smešno onima koji su u Kozarskoj Dubici
koji su izgubili po troje, četvore ili petoro dece. U Dubici do 52. godine nismo imali ni jednog vojnika koja je srpska. Jer je sve srpsko pobijeno. Deca pobijena. Sve pobijeno. I njemu je to smešno. Hehe, pravit ćemo za jebanciju, kaže, oko crkava. Ma nemoj, stvarno ćeš da praviš? U ovoj zemlji nećeš. Pabove, kaže on. Pabove? Da. Možda. Ali ne u ovoj zemlji. Negde drugo možda, ovde ne. Ili možda ako ti to crkva neka dozvoli. A na silu to da radiš, to nećete da radite ovde. A oni koji mu prete, oni moraju da odgovaraju. Ja mislim da je najveća kazna za njih ovako ih samo pustiti da narod čuje šta oni govore. Ništa više od toga. Nikakva reakcija nije potrebna. Za ovo što kaže da sam svakako mrtav. Aida Ćorović. Što kaže da sam svakako mrtav. Pa ja im preporučujem koliko već puta. Jesam li im rekao i obećao da me neće pobediti? Jesam li? Mnogo puta, ali tako? Jesam rekao da ću sam da se sklonim? Jesam im rekao da neću da menjam ustav i da neću da se kandidujem ponovo za predsednika Republike? I oni znaju da kada to kažem, da će to tako i da bude. Rekao sam im, ako hoćete ranije da se dočepate vlasti i da uništite Srbiju, pošto vam je politika krađa toalet papira i sve ovo što slušamo danima od Dinka Gruhonjića i od Ane Lalić i svih ostalih, što me ne ubijete. Rešite taj problem već jednom. To što ćete vi mene da hapsite zbog toga što vam se ne dopadam, a ja dinara nisam ukrao, vi multimilioneri, ja nemam nikakav problem. Pobedit ću vas iz svakog zatvora. Jer vi moju snagu, moje srce, moju energiju, moju glavu, moj mozak da pobedite ne možete. Moju ideju i moju ideologiju. Moja ideja je Srbija. Ne možete da pobedite, znam koliko ste loši za ovu zemlju. Šta vam ostaje? Pa ovo što ste upravo rekli. Pa što to ne uradite? Što ne požurite? Stotinu puta sam im to rekao. Ona kaže ne da ću ga ubiti ja, nego... Nego neko drugi će da me ubije. Nego neki kriminalci. A kriminalci će da me ubiju. Pa to ona hoće da kaže u stvari da sam se zamerio kriminalcima. Hoće da kaže kriminalci će da me ubiju, pošto sam im se mnogo zamerio, jer se oni nisu zamerali kriminalcima. Oni su s kriminalcima šurovali. Ako je to bila poenta, nisam razumeo sasvim šta je htjela da kaže. Ali lako se igraju smrću drugih ljudi. Apsolutno neprimereno, da. Mnogo lako se igraju smrću drugih ljudi. Hegediš je govorila o ovom dosrbljavanju Vojvodine, o tome da se oni u Vojvodini bore protiv tog dosrbljavanja. Kažu da to dosrbljavanje, kaže ona, da traje baš 12 godina. Da, interesantno je, a bila kandidat veliko Srba iz POKS-a. To su oni koji, znate, nisu, samo da ljudi u Srbiji čuju. Znate li da svi ti iz te koalicije NADA i Dveri nisu glasali za crkvu? Veliki vernici i ljubitelji Srpske pravoslavne crkve. Pitajte vladiku Irineja Bulovića, pitajte patrijarha. A gde su ti veliki vernici i zašto su protiv crkve na limanu? Što im smeta crkva? Što im ta srpska crkva smeta? Zamislite da vi budete pokret za obnovu Kraljevine Srbije, veliki DSS, Dveri, a da ste protiv srpske crkve. Šta ćete? Svašta možete da čujete. Kao što rekoh, sve je inverzno u ovoj zemlji. U svakom slučaju, pretpostavljam da će biti pronađeni, procesuirani. Kao što neko laže da je gonjen zbog toga što je Ratka Mladića gađao, ne, nego je bio prekršajni postupak, treba plati kaznu, pa mi veliki junaci, eto, neću da platim kaznu, i na kraju će plate kaznu i tra-la-la-la, kao i uvek. Izvolite. E sad, kad ste pomenuli te kriminalce, da pređemo i na te teme koje se tiču kriminala i... Iz opozicijnih medija i iz dela opozicije kažu da vi o tome ćutite već danima, već nedeljama. I sad je pitanje da li ste vi taj glavni šef u komunikaciji Siniše Malog i Nebojše Šurlana i da li ste vi Oskar u Sky komunikaciji između članova Šarićevog klana? Ajde, objasnimo ljudima o čemu se radi. Objavili su Šolakovi mediji stvarni ili tobožnji razgovor Siniše Malog i Nebojše Šurlana. Snimao Nebojša Šurlan, direktor jednog od javnih preduzeća koji je dobio veliko poverenje države,
da se bavi železnicom, da se bavi pametnim stvarima, a on se ponašao kao najgori bednik. Jer to samo nečasni ljudi mogu da rade. Zamislite da sam ja došao večeras da vas snimam dok vi razgovarate sa vlasnikom televizije ili sa nekim drugim, pa da to sutra puštam. To samo najgori ljudi na kugli zemaljskoj mogu da rade. To je radila Marinika Tepić sa nečega. Odmah znate da imate posla s najgorim ljudima. Ali u svemu tome što su oni objavili, ničeg posebnog nema. Bila priča o nekom, ja ću da kažem, ne brinite. Imam ja i citate, dobro? Bila priča o nekom pregradu, pročitajte, da ne bi bilo da krijem nešto. Pa, bilo je priča o tome da se pomogne Zvezdi, da ministar od njega traži pomoć za Zvezdu i u jednom trenutku to kažu da je najspornije. Samo oko čega da se pomogne Zvezdi? Da ne bude, oko stadiona. Da bude, da se pomogne oko takozvanih... Rekonstrukcije stadiona, ali tako? Znači, ipak ja znam bolje. Pažljivije sam pročitao. Jel? Da se pomogne oko nekog pregradnog zida. Da ne objašnjavamo sad ljudima. I Siniša Mali kaže sasvim sigurno je da je stav glavnog šefa da se pomogne. Kaže ovako, pomozi, ti znaš da će ti glavni šef uvek reći pomozi. Šta je lošo u tome? Za svakog od njih uvek kažem pomozite ako možete. To je moj posao. Svakog dana, dnevno, na 500 mesta kažem, ovde nisam ni rekao. Da. On čak kaže, ti znaš da bi ti on to rekao. Da. Jer ja 1000 puta dnevno kažem pomozite. Znači vi jeste ovaj glavni šef iz ove komunikacije? Možda jesam, možda nisam. Pretpostavljam da jesam. A moram da kažem, ponosan sam na tu činjenicu da ja dnevno 1000 puta kažem pomozite. I za svakoga kažem pomozite sve što je u skladu sa zakonom. Sve što me je Partizan molio. Vojvodina, Niš, Kragujevac. Vi ste o tome govorili u mojoj emisiji. Svakome uvek sam rekao pomozite. Vi ste govorili to u mojoj emisiji, uvek da ste molili neke privatne preduzeće da pomažu Zvezdi. Naravno, ljudi navijaju za onaj suprotni tim, da. Pa ja kažem pomozi sad, mora se pomogne Zvezdi, pomozi Zvezdi, mora se pomogne Partizanu, pomozi ako možete. Nema država, toliko pomozite. Kraj priče, pa šta je tu problem? Ja sam taj. I da li ste vi Oskar? Ja sam taj zlikovac, glavni šef, tako da to je teško krivično delo, ja sam taj. Tako da, ja sam zlikovac, to smo ustanovili, ubiše me time kako su to objasnili. A što se tiče Oskara, vidite, tu imamo još nedoumice. Da objasnim ljudima o čemu se radi. Ja sam stara čekalica, pa sam prikupio mnogo podataka, desetine stranica sam ovde doneo. Naravno, ja sam od početka izveštavan kada sam svojevremeno bio šef svih službi i tako dalje i kako je to praćeno. Postali su neki posebni Sky telefoni. Deo tih telefona imali su i predstavnici, neki predstavnici vlasti. Ja nikad u životu. Ni taj, niti bilo koju neku drugu mrežu, osim ovih uobičajenih, čak nemam ni Viber, niti bilo šta takvo, dakle. Tako da nisam učestvovao ni u čemu. I ne kažu oni čak ni da je Oskar učestvovao. Međutim, mi nismo 100% sigurni, iako je izgledalo da pričaju o meni. Zato što govore na mnogo mesta i o Vučiću. Čak imate u porukama i u telefonskim razgovorima koje su obavljali i direktno gde govore i o Vučiću i o Oskaru. Ali vi morate da razumete šta je sadržina tih poruka. Pa oni sve najbolje stvari, sve najgore govore. Psuju majku ponekad Oskaru, češće Vučiću. Govore da je najgori ološ. Ja juče kažem, daj pričaj mi o Oskaru, đubretu najgore, a njemu vidi muka onom od Kimije. Gde neko da se usudi da kaže za to, pa sad najgora psovka, Oskara. Pa da pukneš i opet mi pobeže onaj dan. Ali ne smiju oni bez tog đubreta, plaše se da će to đubre da ih uhvati, a onda vidi da staviš masku i da se ide alternativnim putem. Pričali su inače u šifrom. I vidite, ja sam doneo takvih primjera koliko hoćete. Vi. To je Sky komunikacija. Pa sve je Sky komunikacija, da vidite samo kako to izgleda, gde pričaju malo sa svojim advokatima, sa kriminalcima. I nigde nema ništa pohvalno i lepo ni o tom Oskaru, a o Vučiću još manje. Jer vidite ovde negde govore Vučić, kao što vidite, pogledajte ovde. Govore Vučić, ovde govore Oskar, ovde opet govore Vučić. Dobro. Negde kriju, negde ne. Međutim, bolestan je ovaj Vučić, teško đubre, patološki slučaj i tako dalje. Ali tu govore Vučić.
opet bolesni psihopata Vučić, a onda na sledećem imate protiv Vulina nešto i to mu prenosi neki Toni koji je poslao. Ne znam baš da vam pravo kažem koji je taj. Moguće da je i taj nekako... Je li to objavio Krik ili je to nešto što nije objavljeno? O gde je bre objavili? Oni objave šta im je... Oni su delove neke objavili. I iz tih delova koji su oni objavili vidi se da ti pripadnici Šarićevog klana govore to samo Oskar može da reši. I do kraja, ja sam ih pročitala, ostaje na tome. Da oni kažu to samo Oskar može da reši. Iz toga se izvlači zaključak da je taj Oskar neko ko može da reši sve probleme, tako navodi u Kriku, neka sve moguće nemoguća osoba. Ovo đubre i patološki kreteni i slučaj i tako dalje. Samo su vam ovo preskočili da kažu. Nisam to vidjela, zaista. Pa znam da niste, niste ni mogli. Ali ja sam vidio. Tu njihov odnosno tekst. Ja sam vidio. Oni sednu s jednim advokatom i jednim novinarom i misle da su mnogo pametni kada objave poluinformacije. Samo neće da vam daju prave. Sad da vam otkrijem ja dalje. U jednom trenutku i da budem sasvim fair i prema tim kriminalcima. Na osnovu tih komunikacija, pošto su naše službe mislile da sam Oskar, da bi trebalo da budem ja. I je pripremano moje ubijstvo, tobož, kao da sam Oskar. Međutim, kada su oni ispitani, prihvatili su u zatvoru i taj njihov glavni šef je prihvatio u zatvoru da ide na poligraf i prošao je na poligrafu. Zato mi imamo delić sumnje i dalje. Da li ste vi taj Oskar ili niste? Dakle, vi ne znate sad. Pa ja sam vam rekao, nema tu ništa protiv Oskara, dakle, nema tu ništa kompromitujuće za Oskara, naprotiv, jer je valjda lepo kada kriminalci ovako loše govore o tom čoveku. Mi smo mislili da jesam, ali su ti ljudi prošli... Mogu da pogledam? Izvolite. Kad su oni već objavili deo toga, a možete vidjeti, vrlo precizno. Jesam li slagao nešto? Ne, ima užasnih psovki što ne može ni da se pročita. Uglavnom su psovke. Dobro. E, toliko vole i Vučića i Oskara. Makar bila ista osoba. Ali je interesantno da kada su govorili, kroz šifre nama se učinilo za pripremu ubistva Oskara, da je taj njihov glavni prošao, nešto ste sad začuđeni, da je taj prošao poligraf... Pa sve su psovke. Hoću nešto da pročitam gledalcima, ali ne mogu. Sve su psovke. Pa nemoguće. Nisu im ovi dali da to pročitaju. Da, jeste. Pominju nekoliko puta. Dobro, ajde vam ja... Više puta i Vučić, pominju i Oskar i uglavnom... Da, Smradolo. Što su te reči? Dobro, Smradolo. Koje mogu da pročitam. Ostale su sve one koje ne mogu. Da ja nešto drugo pročitam našem narodu. A vi onda završavajte emisiju kad god hoćete. Ne brinem ja za to. Ne brinem ja kako ću da stradam. Samo brinem da mi prođemo narednih godinu, dve i onda znam da je Srbija veoma, veoma uspešna zemlja i da će da pretekne mnoge. Samo da narod čuje nešto, pošto ovim niko neće da se bavi. Šef misije MMF-a Donald McGettigan od pre 4-5 dana kaže: ako bi trebalo da odaberem jednu reč koja bi opisala srpsku ekonomiju, izabrao bih reč otporna. Sa nedavnim globalnim udarima srpska ekonomija se izborila na impresivan način. To ne kažem ja, već šef MMF-a, njihove misije. Rast se nastavlja, inflacija se smanjuje. Javni dug je ispod 60% i dalje opada. Rezerve su na rekordno visokom nivou. Sve ovo govori o otpornosti srpske ekonomije. Pred vama je izazov da ovako nastavite, da nastavite sa jačanjem makroekonomske stabilnosti i da imate jako održiv rast. Prisustvo stranih direktnih investicija je veliko. Smatram da su one jake, različite i otporne, upravo ono što sam vam rekao. To sve kaže šef MMF-a. Javno ulaganje svakako smatram visokim i jakim i spojivim sa stanjem javnih duga. Trebamo voditi računa o tim velikim investicijama i svemu drugom. I sad da kažem, pošto su stavili na naslovnu stranu da nema Tiršove 2, Tiršova 2 već u aprilu kreću, radili smo pripremne radove, iskopali rupu 23 metra. Imali smo problema sa tenderima jer su previsoku cenu jedan ponuđač dao, pregovori su krenuli, to će biti preko 100 miliona i u aprilu kreću radovi za Tiršovu 2. Sram bilo one koji nama to prebacuju, a ni jedan dom zdravlja, ni jednu bolnicu nisu podigli za 12 godina svoje vlasti. Bilo je reč o tome da je Radojičić doktor izigran, da je on... Ko je izigran u aprilu, kreću suštinski radovi, ne više pripremni, pravi radovi. I u najhitnijem roku završit ćemo i Tiršovu 2. Ali šta ćete?
Znate, kad ne mogu da se mere sa tim ko je šta uradio, onda će uvijek da pronađu ponešto što nije urađeno. Ali im hvala na tome, ja sam zadovoljan, jer će to da nam da još mnogo energije da stignemo i da uradimo još više. Da kažemo samo gledaocima ove važne informacije, nema informacije da među stradalima ima na sreću srpskih državljana. Dakle, nema srpskih državljana među stradalima u Moskvi. Takve su informacije za sada, nadamo se će tako i ostati. I Islamska država preuzela odgovornost za napad u Moskvi. Kao što sam i očekivao na početku. Večeras. A to na islamska država, svom kanalu na Telegramu naveli su da su odgovorni za teroristički napad. A to islamska država mani ga se mito. Bela kuća kaže užasan napad, Kijev kaže mi ne koristimo terorističke metode. Islamska država. Da. Šta ovo što ste rekli za MMF znači za građane Srbije? Evo to neka bude kraj naše emisije. To znači da imamo sve dobre pokazatelje. Ja sam doneo ovde i oko plata i kako će da rastu. Najveće devizne rezerve ikada imamo, najveće rezerve zlata imamo ikada. Nažalost, cena zlatu raste. Mi bismo iz našeg ugla mogli da kažemo to je dobro za nas, jer imamo zlata. Ali čim vam zlato raste i bakar raste, znači da nam rat predstoji. Bakar je na 9,9,5. Zlato prešlo 70.000 po kilogramu. Dakle, ili smo u velikom ratu, ili se još gori rat približava. Tako reaguju berze na komoditi cene. Nafta, kad ljudi kažu, pošto sam video neke koji kritikuju, kažu 2 dinara je povećana cena dizela i benzina. Aj, molim vas, nemojte više da obmanjujete ovaj narod i nemojte da pričate gluposti. A kako da ne bude povećana? Videli ste u Financial Timesu danas tekst da je američka vlada napala ukrajinsku zbog napada na ruske rafinerije zato što ne može da se kontroliše cena nafte na svetskom tržištu. Imate hute u Crvenom moru, imate napade na ruske rafinerije, oni kažu zamislite kriva je srpska vlada zbog 2 dinara povećanja cena. A ćute prethodne 2 nedelje kada je za po 2 dinara pao dizel ili 3 dinara, nije ni važno. Nikakve veze s nama nema. Ali vam samo govorim o tome kakvih problema sve na tržištu imate. To su stvari sa kojima ćemo suočavamo, zato ja govorim o većim rezervama i nafte i gasa i svega da imamo što je moguće više, da dovodimo nove investitore, bit će dobrih otvaranja fabrika. Idem sledeće nedelje sa Evropljanima da otvorimo radove na obilaznici oko Niša, pružno i konačno nećemo više imati stradalih ni dece ni starijih. Preko tog pružnog prelaza izaći će se iz Niša, imat ćemo izuzetno dobru prugu, 120 km na sat, Niš, bugarska granica, dakle do Dimitrovgrada. Imat ćemo istovremeno početak izgradnje brze pruge Beograd-Niš, pa za 2 sata da dođemo iz centra Beograda u centar Niša. To su velike stvari. Sve ove stvari o kojima govorim, prugu Beograd-Subotica završamo krajem septembra, onda imamo one dvostruke testove Deutsche Bahn i ne znam koga, da već 1. decembra možemo sa novim vozovima da idemo do Subotice, za sat i 10 minuta Beograd-Subotica. To je, ljudi, stvarno centar Beograda, centar Subotice, neverovatno. Razgovarao sam juče sa Orbanom, preključ, otkud znam više kad, sa Orbanom da ubrzaju malo radove i zamolio sam ga i mislim da će i Mađarska da ubrza svoje radove da bismo mogli da idemo do Budimpešte za 2 sata i 40 minuta. Ljude, da zamolim samo da se mi koncentrišemo na svoj rad, na svoj posao, da verujemo svoje državi, da volimo svoju zemlju, da štitimo i čuvamo. Pred nama nisu laki dani i ovaj 24. u nedelju biće veliki, veliki skup u Prokuplju. Pozivam sve ljude juga Srbije da dođu, Junačke Toplice. Ja ću ići da posetim porodicu najmlađeg stradalog deteta na prostoru Savezne Republike Jugoslavije, Bojane Tošović. Imala je svega nekoliko mjeseci kada je poginula u NATO agresiji i mislim da će njena sestra da govori na skupu. Posjetit ću tu porodicu u Kuršumliji, posjetit ću našu fabriku Jugoimporta i SDPR-a. Imaćemo veliki skup u Prokuplju. Biće mnogo skupova i u Nišu i na drugim mestima. To će da posle 25 godina dodatno podigne emociju, ali mi moramo uz to što već 10 godina obeležavamo i ne stidimo se svoje prošlosti i što odajemo počast našim junacima, a ranije nismo smeli da radimo. Mi moramo da imamo i racionalni pogled u budućnost i da gledamo kako će da nam žive deca. Da ljubimo stope naših potomaka, ali naravno uvek uz pokazivanje dužnog poštovanja prema našim precima. I hvala vama što ste me saslušali večeras. Izvinite ako nisam uticao na to da ljudima bude zanimljivije i nisam se bavio
psovkama, pretnjama i uvredama na račun političkih protivnika. Ja sam i njima predsednik i trudit ću se da u pravom smislu te reči budem još ove tri godine. Hvala mnogo što ste bili ovdje večeras. Da, sad su me podsjetili ovdje. Imamo televizija Prva, zamolili su me da vam, ja sad moram ovako, da vam uručim ovaj poklon. Sutra je finale Masterchef, veliki projekat Prve televizije, najveći ove godine. I ovo su me zamolili, ovo je jedna kecelja sa vašim imenom. Evo, ću da pogledate. Hvala. Dakle, gledajte hvala sutra. Da, pozivim ja gledalce da gledaju tu finalnu epizodu Masterchefa na Prvoj televiziji sutra. Još jedan put samo da izrazim saučešće ruskom predsjedniku, ruskoj vladi, ruskoj državi i ruskom narodu zbog stravične tragedije koja se večeras dogodila u Moskvi. Hvala. Naravno. Hvala. Hvala i vama što ste bili sa nama. Doviđenja. Laku noć.